Kaže, sad će da ispadne da prozivaš Simija. Neće da ispadne da prozivam Simija, zato što je Simi svestan, brate, šta je, i on je sam to u streamovima rekao da je Mihajlo njemu super pravio i konta i sve, ovaj moj, kako se zove tu, i pomogao i sve je to super, ali Simi je shvatio, brate, da treba da se pouči iz cele te priče kada je Mihajlo vajda pričao šta je već pričao, kao nije mu vajda donirao neke pare, nešto, neke gluposti, nemam pojma ni ja, što ja veram da je Simi tu ispao super u celoj priči, ali sa takvim klincem, brate, ne trebaš se tako ponašati, razumeš? Ne trebaš ga toliko pustiti da ima, da kažeš, krila. Jer on je još uvijek klinac u glavi. Preveliki exposure je imao, brate. Prevelik, to nije za njega, on još uvijek nije spreman. On prvo treba počne ajmo ovdje ovaj songam. On prvo treba da ima prvo 5 prijatelja s kojima može komunicira, a onda 50.000 subova, brate. Jer on prvo mora real life da nauči da komunicira, da zna šta znači kada te neko zeza, šta znači sarkazam, šta znači ovo, šta znači... Jer ti imaš 16-17 godina, dosta tih stvari bi trebalo da znaš. A kako ćeš da ih znaš? Iz real life-a, brate, neće niko, znaš, a ti ako upališ live i tamo te zezaju sarkastično ovo i ti ih sve banuješ, kako ćeš ti da naučiš, brate, bilo šta iz toga?